Mačak u čizmama. Bio jednom jedan mlinar koji je imao tri sina. Od svoje imovine mlinar je imao samo tri stvari, mlin, mazgu i prelepu mačku. Jednoga dana mlinar je umro, a njegovi sinovi su trebali da podele imanje. Najstarijem sinu je pripao mlin srednjem mazga, a najmlađem je ostao samo mačak. Najmlađi sin je bio jako tužan jer mu je pripala samo mačka. Nije znao šta da radi sa njom. Razmišljao je šta mu je činiti. Nije mogao ubiti mačku i pojesti je, ali iako jeste, mogao je od nje samo napraviti krznene rukavice. Ali šta bi sledeće uradio? Njegova mačka je bila veoma pametna i mudra. Pa mu reče da mu kupi čizme i šešir, pa će videti kako će mu pomoći i promeniti život. Mačka je obula čizme i stavila šešir i ponosno je hodala gore-dole razmišljajući kako da pomogne mladiću. Odjednom je počelo da trči prema šumi i ušao u nju. Tamo je počelo da juri zečeve, prevario ih i uhvatio u zamku. Tada je stavio zečeve u vreću i odneo ih kralju u obližnji dvorac. Na vratima je rekao da ima poklon za kralja. Kralj je bio veoma zadovoljan i osetio je veliku čast za poklon. A mačak mu je rekao da je to od njegovog gospodara koji živi u dvorcu u blizini. Kada je mačak jednog dana video kralja da prolazi blizu u svojim kočijama, brzo je pritrčao svom gospodaru i rekao mu da odmah skoči u obližnje jezero. Tada je mačak prišao kraljevskoj kočiji i počeo da viče traživši pomoć. Čuvši mačije glasove, kralj se okrenuo i poterao kočije prema jezeru. Kralj je odmah prepoznao mačku i naredio svojim ljudima da spasu mladića iz jezera. Mačak je odmah otrčao do kralja, poklonio se i počeo mu zahvaljivati. Klanjajući se kralju, on mu je rekao kako su njegovom jadnom gospodaru lopovi ukrali odeću dok se kupao. Kralj je odmah naredio da se sinu mlinara donese nova odeća i ponudio da ga povede do njegove kuće sa sobom u kočiji. Mačak je rekao da oni žive u obližnjem dvorcu, znajući da u njemu živi ogroman džin sa čudotvornim moćima. Kralj i njegova ćerka su rekli da će ga oni kočijama odvesti u palatu, ali niko nije znao da mladić ne živi u palati. Mačak je brzo napravio plan i potrčao ispred kočija do dvorca, u kome je živeo džin sa magičnim moćima. Pokucao je na vrata i tada se pojavio ogroman zastrašujući džin. Pojavivši se na vratima, džin je grubim glasom upitao mačka ko je on i šta mu treba. Mačak je sa nevericom rekao kako je on čuo da džin može da se pretvori u bilo koju životinju, ali da ovaj u to ne može da poveruje. Džin je vidno iznerviran rekao da će se pretvoriti u bilo koju životinju koju mačak zatraži, a da će ga potom kazniti za neverstvo. Mačak je zatražio da se pretvori u lava, što je ovaj i učinio, a zatim upitao da li može da se pretvori u miša. Čim se džin pretvorio u miša, mačak je istog trenutka skočio na njega i pojeo ga. U međuvremenu su se kraljevska kola sa mlinarevim sinom približavala džinovskom dvorcu. Mačak je, videvši ih kako pristižu, požurio i pozdravio ih. Rekao je kako je požurio ispred njih kako bi im pripremio doček kakav zaslužuju. U čast kralja priređena je bogata gozba sa obiljem različite hrane. Kralj, vidno impresioniran mladićevim bogatstvom, odlučio je da svoju kćer uda za gospodara mačka u čizmama. I tako su svi srećno nastavili da žive u dvorcu.